lá, tchau. Beijo. Tako buši rupe. Nisi nijemo gdjele kad je ono vrtio. Vraću. A bo jebem te, da te jebem. Imamo tri višku kolce. More. Jebem je. Ma daj, zajebi. Osmijek na liste jebom. Jel' dobro? Snimaj Boru za nas dvojice, ne odjebi od nas. Da ga boš samo čure mama širom Jugoslavije. No. Sad se ne javlja. Mi da nas nam dobro. Uzmi te plaše noći na kraj. Gile, pa ode smo ja i Đole, ej. Pa samo snima daj. Kaj će, kaj, kaj, kaj. Hoće moja još malo. Misliš? Doći mi će sad ništa pijeti. Sad bi rekao kome da pokažem, ali ne smijem od kaće. Treba još 30 cm. Aj proba nešto pijeti. 30 cm. Vole ga ruke. I meni isto. Aj, aj. Aj, spate ga ti. Ko viče za to? Dobro. To je to. Ovo mi fali će. To ovaj. Daj taj. Tako će vama rane. To je sad. Idemo sad vok. Ček ono je bio zadnji, jo? Aj bole, nasmeji se malo je. To će biti premijera u zoni tamo. Može ga, pušta. Pušta je. Pusti, pusti. Aj, evo, aj, evo. Aj, evo. Žera, i mi sad dohledamo koliko imamo ga. Uz motorku pa ga moram skratiti u pričinu da ne dižemo ovako više. To vas dvojica visoki. Sad ćeš ti da preuzmeš malo. Ja i sad nam ispišimo jedno. Ajmo na dva. Ajmo. Jebo, hej, kad ga navoli nikako ga skinuti. Ko vole? Nije dovoljno da počne. Još vole, ja sam bačio tri. Još jedan red, ovo. Ja sam bačio tri. Gile! Zvoniš? Ko? Ti? Gile, ali ovo da nam ovaj... Kako staviš tamo? Da nam neko ne ukrade patent? Ja nas upo njive, upo brdo. Ovako da ga držim. A ne kuka, Fero. Ha? Ne treba ti kuka. Ma ne mogu, krate noga sad ode mi kiš. Bože, ovo uvod. Tak, mi slušajte.